Nemoj, nemoj, češ malo, nemoj! Stani, stani. Gledamo, gledamo. Jeste ima Makedonaca na njegovom kompjuteru? Da, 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 brate. Hajde, češ. E, nek. Stani, snus, da vidi čovjek. Izgasio sam u kompjuteru! Pa zašto? A nisi to trebao, brate, nisi to. Brate, Makedonac. SSD ima, ajde. Daj, brate, pa... Barcelona. Brate, ano, niđe već. Sad mi ga žao, mrzeo sam ga, sad mi je žao, majke. A vrati se, pa...